Bar Zvezdan Slavnić je njegov sagovornik. Dobroveče, poštovani gledalci, dobroveče Dušice, dobroveče i gostima u studiju, dobroveče i svim gledalcima. Pa, mislim da ste i očekivali da moj večerašnji prvi sagovornik bude Zvezdan. Zvezdane, dobroveče. Dobroveče svima. Kako si? Dušici, svima u studiju, pozdrav. Sad tamo uuu. Kako sam? Evo, rekao sam ti kao sad pre minut, kako se zove, kao da sam imao MMA borbu sinoć. Tako da imam i povrede i adrenalin onaj kad pukne preko krova, pa sad sutra dan onako sumiram sve i vidim rane. Jesi izvido rane danas? Pa dobro, tako se kažem. Reci mi sljedeću stvar, ono što sve napolju interesuje i mene lično. Ko ti se sviđa? Anđela ili Aleksandra? Šta se dešava? Ajmo da pokušamo da raščivijamo to. Sviđa mi se Una. Jel' tako? Ne bi me iznenadilo. Ne, gledaj. Nemam šta tu da se raščivija. Ja, naravno mi se sviđa kako se zove Anđela i da sam uz Anđelu i da imam emociju neku sa Anđelom. To što sam, evo kako, mislim sad tebi pričam, mislim da ste sve čuli tamo dok smo pričali. Kažem, što se tiče gledalca i ovo sad, tako da ovde nekom nešto da objašnjam nemam. Sad sam pričao opet par minuta sa njom ispred, pa sam išao da objašnjam Anđeli šta se desilo. To mene interesuje. Sviđa ti se Anđela, a vam negde oblećeš oko Aleksandra. Ne, stvarno nisam obleto ništa. Da kažeš obleto tako. Jednostavno, kao što sam i rekao, ona je davala neke signale, ja sam tu uzvraćao te neke signale i onda kad se desilo to što se desilo, ona se napravila, kako se zove, kako se napravila luda nešto. Da sam ja onda proverio još par puta i vidim da nešto nije u redu. Onda sam već počeo da me živac nervira, jel ne dam nikom tako da se igra sa mnom, jel sad ti te mene napraviš budalom. Da sam onda ono što ste svi čuli, kako se zove, kako se čuli, i pričao s njom, kao i sada, ovo 5 minuta, gde ja znam da sam u pravu i da je to tako onako kako sam ja shvatio. To je sledeće što hoću da te pitam. Da li veruješ da je to u potpunosti igra ili misliš da je nešto drugo? Šta je u tvojoj glavi? Jedno je ono, ne pitam te sad ono što sad pričaš tamo, da se čuje ovaj. Ona, ja te pitam sad na intervjuu kad smo sami, šta je u tvojoj glavi? Mislim, mimo za drugara sami nismo sami, svakako. Šta je u tvojoj glavi? Da li se igra ili ima osjećanja? Pa ne mogla ti garantujem 100% šta je, ali mislim da je jedno i drugo. A što bi se igrala ako ima osjećanja, a onda... A što bi uradila to što je ovo što je uradila? Jer mi, okej, ona je kao, nije mesto, sad Filip ovo, ono... Pa dobro, ajde, mogu više da kažem da je možda trenutna situacija neka moja i je možda ne daje neko, kako se zove, slobodu da uradi tako kako to što želi. Eto, ajde, to mi je neka najbliža, neka... Pa dobro, negde je i logično se neko loži na nekog da bi nešto uradio. U suprotnom je... Mislim da je to, ali ona... Meni to posle dalje nije nerviralo. Ja da sam, kažem ti, da sam ja nešto tu teo da malo budem dosadniji ili malo da iskopam više sve, i to bi se desilo. Ali nije to poenta toga priče, nego mi je poenta... Ti daješ tako nešto. A sad i to sad mimo ovog sa Anđelom, gde je meni se potrefio moment, ona je tamo, prijamo i pričamo, ovde sam nervozan, spojilo mi se nekih 3-4 stvari i meni je to kvrcnulo tako u glavi i ja sam to uradio. Nemam tu šta da, kako se zove, da nešto ja tu poričem i da kažem da je to dobro. Naravno da nije dobro, ali ne mogu da kažem da izmislim da sam, da je... Nisam uradio zbog toga ili toga. A šta misliš, zašto je juče, na primjer, juče je Zorici u kupatilu, ja sam gledao to, usred svega toga rekla da ono i dalje voli Filipa Cara. Sam se kad su razgovarali. Eto viš, to je, pa ne znam. E, onda to ti dovodi do toga da je ona ili ne zna šta hoće ili se igra. Okej, ona jeste jednom trenutku pokazala na njega, ali kako se zove... Aj, ja neću da izgovaram te stvari, neću da nekoga vređam. Ako si ti sve to uradila i to radiš, i sada mi večeras kažeš, ako nisi, ne znam, verovatno je viđeno, ne znam da si ti video. Video sam, pratio sam vaš razgovor. Znaš, dao sam, znaš, ono, meni je to toliko ljudsko nešto da, i kažem, ti zaslužiš da te gađam s ovim, po meni, sa on salamo, a ne da ti dam. Ali ne mogu, žao mi, juče opet koliko god okreneš, gledam je facu, žao mi je tako nešto. A ne možeš ni da je pomogneš, jer nemam prava, pogotovo i uopšte generalno i s moje strane.
I sad ti je to, sad, kako se zove, znaš, mislim... Da, juče u WC-u, na primjer, kada je sve to trajalo, kada više niste, ona i Zorica su pričale u toaletu, gde je ona Zorici rekla, ali ja Zorici i dalje volim Filipa Cara. Zato sam te, zato te i pitam negde da vidimo i mi dokle si ti, znaš... Nije, eto, to sad, to je, kažem ti, uopšte ne... Eto, i kao da ne zna šta hoće i da je nije, ali ja, mislim, sad više ta nebitna priča. Da, ona je lepa i kažem ti, prija mi za te, to prija vam da li sad prijao taj trenutak, jer ja s njom nisam imao takav odnos sa njom, jesam nešto tu gledao, ono nešto kroz neku foru, ali to ništa nije bilo toliko ozbiljno i nešto da je to bilo konstantno nešto, nego eto, kažem ti, kao što je bilo... U stvari, sve je ono što sam i objasnio. Dok je bila tamo s ovim, ja sam se sklonio bio, posle je ostavila, bila je sa Filipom, ja nisam ni reč rekao s njom. Nismo se ni pozdravljali posle toga, eto, kažem ti, kroz tih neke situacije. Gde ja kažem da je ona to prva počela i vidio sam šta radi. Gde je ona sad isto objasnila, o, ja sam mislio da nećeš ti ništa da reaguješ. Dobro, kao mislim, pa šta radiš onda? Da. Ako ti misliš da neću, ali ne, pa, znaš, kao nisam mislio da će ti, pa dobro, ali što bi radila onda? I ako sam ti ja uzvratio to pogledom i te nekim, onda dođeš i kažeš mi, izvini, nešto kažeš da ne nastavim. Da, ili igrala sam se, ili to ti je što ti je. Okej, sve mi je prihvatljivo. Da, hvala ti što si mi ego podigao ili tako. Ne, šta god da je, šta god da je. Da je opet mogla i one četiri večeri nije pričala, znaš, jesmo mi stvarno te večeri nismo pričali ništa konkretno o nama. I o bilo čemu tom, nego nešto, ali, znaš, imaš stav neki, ćeš pokazati, ali eto, kažem ti, to što si saslušao i večeras i ono, i sad stvarno više nemam šta, mislim, sklonit ću se i to je to, ono, eto, namestilo se. Ja pitam, je li ima ona tu nešto odgovara, kažem, Anđeli, ovo, Ilić, ona mi kaže, rekla mi je da si... Jeste čuli to? Da, jeste mi, ne znam da li smo čuli, čuli smo. Kaže, ti je, kao, znam sve, kažem, šta znaš? Pa kaže, znam sve, šta rekao znaš? Pa rekla mi je da si zaljubljen u nju. Ja sam sad zaljubljen u nju. Zove mi je odmah sada. Mislim, kako se namesti da baš njoj, koja je tu bila u pušioni, mislim, s njom, dobro, okej, kapiram, zajedno su u izolaciji, ali nema veze, mogla je da bude neka deseta, ne bi mi spomenuo. Sad ti, kada se sve to završi, ti kažeš njoj da sam ja zaljubljen, da sam ja zajavio tebi ljubav. Koju ljubav? Čekaj, šta pričaš? I onda ona, eto, čuo si što ga kažeš, pa nije to to. Pa rekao, ako sam ja zaljubljen, onda si ti zaljubljen, ne kapiram. Da, čuli smo. Reci mi, kako je Anđela prihvatila sada nakon svega i jesi joj objasnio celokupnu situaciju? Sa ovom sada, sad ovom trenutno. Ne kažem se ovim sad što se da, pa ništa, ja sam pričao sam ono što sam sad, ja objasnio sam. Mislim, nemam šta da objašnjam, ja ono što sam rekao prvi put, ja to mogu sad i tebi isto da kažem. Mislim, ako mi ti pitaš je li jesi u tom trenutku tako nešto, ne, okej, i ona je lepa devojka, svidela mi se, svakako usvidela mi se, sviđa mi se kako izgleda. Da li bi ja bio s njom ozbiljno, neozbiljno kombinacije, to su neke desete stvari. Ali ti me pitaš, ja ću opet isto da ti odgovorim. Ja ne mogu ništa da odgovorim drugačije. I taj trenutak toga svega, kako se namestilo se. Kao što se namestilo u životu sto neke stvari, da u tom trenutku sam, kažem ti. Da se desi. Ležu i bilo je onaj sekund. Uradi, normalno će da bi... A neću sigurno napak. Reci mi, kakav je odnos sad tvoji Anđeli? Pa super. Ne mislim na odnos kao... Kako? Dobro vidimo da je nikad više strasti, želje, ljubavi između vas posle svega. Meni je super sve to. Ona je stvarno pruža i previše ljubavi. Da kažem, stani bre. Nema tu mericu nečega što se tiče toga. Nema veze. Ja ću stvarno pokušam sve što se nje tiče da... Nezgodno mi je ovde. Marko, nisam ja navikao na ovo ovde. Sa sobom se borim, a kamoli sad još sa njom. Imam i ja to od nekih svojih poteškoća, ali gledat ću stvarno da pokušam, kako znam i umem, da imam malo više tolerancije za te neke stvari. Što ti kažeš, aj, danas nije manjkalo što se tiče tih stvari, ali vratit ćemo se tamo, vratit će se taj crni sto, vratit će ti neke stvari. Ja kažem, ja jedva hendlujem sebe. Trenutno... Nadam se da ću uspeti da hendlujemo i to sa njom, ali kažem ti, nemam ja tu neke zamerke na nju, neke, sem eto, da mi olakša to malo, da bude apsolutno, da se apsolutno normalnije ponaša s drugim ljudima, da nema potrebe za tim, da bljuje vatru, bez potrebe, da neko dira pa ajde da kažeš kako se zove, da odgovori tako.
A je se promenilo to, na primjer, od juče, jel me već mekša, već posle te, mislim, ne juče. Da, dobro, generalno je bilo ranije. To je sve one situacije koja vam se dogodila. Jeste, ona se stvarno, ja daleko bilo, ona se stvarno trudi, ja stvarno kažem za to, ona, nemoguće je ne videti njenu želju da sve bude u redu. Da, ali još uvek ne može da se suzdrži to sa tim nekim stvarima. Ja verujem da je... da je napolju da bi bilo drugačije, kao što ona kaže, opet okružen si ljudima koji te vole. Ali to nije mi odgovor, jer bit će situacija da si okružen nekim sekundi koji nije, ko te ne voli, da ćeš šta te odmah, da buljuješ šta te. Jer meni ona izgleda i ponaša se, i samo je to fali taj damski. Taj, po meni, ja to tako vidim. Taj moment damski koji uopšte ne treba da je, kao što je ne zanimaju ljudi, da tako i odreaguješ. Nasmeš opušteno. Ne daš im uopšte onda nema zašto se uvate. Okej, ima, zauvateš ovo što si radila, ali generalno. Da. E, to je moje neko viđenje te stvari. Ja neću da posustanem što s toga tiče. Ali ako to sad ne ide, ja stvarno ne našao. Da mučim sebe, prvenstveno nju, i dalje ovdje da bude ovo, ali kažem, eto, nadam se da će sve doći na svoje još posle. Jer znam da je to mnogo, sve to jako kratko, jer kao što ti kažeš ovdje, kad kreneš nekim da budeš, ti legneš u krevet i kao da smo u vezi 5 godina. Dobro, sad ste i u hotelu, sad vam je lakše, malo ste izolovani od svih dešavanja i svega što se juče izdešavalo tokom dana. Ali to ništa ne znači, jer sutra idemo i ovo na novo, tako da... Pa. Idemo. Ha, idemo okay. Još, boga mi, 6 mjeseci. Dobro, tu smo. Biće dobro sve. Biće sve u redu. Reci mi sljedeću stvar. Koji su ljudi, na primjer, u kući koji su ti eto se juče dokazali kao ljudi koji su s tebe, prijatelji ili neko ko ti je bio tu? Pa znaš kako... Čije mišljenje ti je najviše značilo ili negdje ti je olakšalo sve ono što se juče desilo? Ja vidi, ja mislim, generalno, ja mogu ti nabrojim par ljudi s kojim se ja... Eto, sad dok sam sa njom manje više, ali generalno, znači tu mogu staviti Matoru, Mikicu, Miljana, ajdem s Mićom kad je ovako nešto zapeto, pa onda tu i tu još par nekih, eto, Marko i Šaj, to, ali koji nisam našao onako... Po ceo dan. Da, nisam ni sa kim po ceo dan sam sa njom, ali od tih nekih ljudi, eto, da na nekog ne izdvojim još par, mi znači mišljenje, ali ne, sad to kažeš znači mišljenje. Šta to meni kao znači mišljenje? Ja sam takav meni da, ja opet kažem, meni da drug ili drugarica ovdje uradi ne znam šta, ja opravdavam ili to je moje. Da ću ja posle njoj da kažem, vidi, nisu trebao to tako. Da, sa strane ili ne? Nebitno da smo na polju, ne ovdje. Da, da, da. Isto je da sam i na polju. Ja to tako gledam. Pa sad da ću ja posle da njemu kenjam ili šta god, ili se naljutim i to, to je nešto drugo. Ali u tom trenutku stojim tu, stojim za tebe. Ne zanima me šta si uradio. Ja sam takav. E onda sad ako ti ja kažem da sam ja takav, niko tako nije uradio. Što, ajde kaži. Ne, nastavi. Što ne zameram, jer ne znam ni ja ovdje drugačije, Matore dugo ovdje, ovih sad ne znam više, ni ona ne zna gdje je, da ni napolju ili ovdje, Mića isto tako, ajde Mikica ima naravno da... Neće da kaže opet i žena, deca, kako se zove i ove stvari, kao bravo, brate, znaš, ne može, znaš, po tim stvarima ne mogu da kažem. Ja i da li, ja sam takav. Da li misliš da oni zbog javnosti ne mogu da ti kažu bravo ili... Pa ne treba niko da ti kaže bravo, ali, ne, ali ja kažem, ne zameram im, ovo je moje viđenje i to sam im i rekao. I kao što sam Matori rekao, ovima ljudima koje sam ti spomenuo, ja ti kažem šta god da urade, ne zanima me. Ne znam, ti si moj drug, ja te... I možda da je Mikicina žena moja dugogodišnja prijateljica, ali ti si mi drug, pa sam nju upoznao pored tebe, ti si moj drug. Naravno da bi pokušao da uradim nešto da ne bude tako, da kao i sada, ako nešto, kad nešto vidim da je dođi vamo, nemoj kad... Sve to u redu, ali ti si moj drug. Da, i stajao bi na... Naravno, sa zavisnosti od mog nekog... prema tvojoj ženi ili drugu i šta odnosa, god da. Odnosa, bi možda malo moja reakcija bila... Blaža ili drugačija. Da. Ali opet stojim iza tebe. Znaš što mi još interesuje? Juče si u jednom delu kada si govorio, već je odgovarao si na komentare za drugara i sve ostalo, pomenuo si Anu. Rekao si da taj odnos, vaš odnos, koliko sam ja razumeo, već neko vreme, da ti ovdje nisi došao i sad
ustao i pričao, ej, ja sam imao problema ili nisam imao, taj odnos mi znamo onoliko koliko si ga ti nama predstavio i onako kako si ti želeo nama da predstaviš. Ja sam želeo, da. Tako je, da si ga mogao predstaviti najperfektnijim na svetu. Mogu sam da kažem da je nikakav. Mi bi to znali. Ti bi rekao, naravno. A kakav je zaista i zapravo bio? Pa zaista je takav odnos kako što... Ne ono što predstavljaš, nego zapravo. Ne, nisam predstavio ni jednom trenutku da je moj odnos prema, da je naš brak ili vanbračna zajednica predivna. Ja sam govorio uvek kakva je ona. Da je ona veliki prijatelj, da je veliki drug, da je... Sve pohvale što se tiče nje. U ljudskom tom nekom. Uopšte, i u ljubavnom i u ljudskom, nevezano... Objasniću dalje. Što se toga tiče, ja sam to rekao. I da je veli... To sam rekao i Zori, to sam rekao. Na konto toga su oni prihvatili da je to tako. Ja nisam ništa rekao, imamo probleme u braku, nemamo, imamo... Ne, najbolje da nemamo. Najbolje da niko nema. Sad, kakvi su i šta su, nije mi palo na pamet da objašnjam ja nekome. Tako je. Ali pošto se to... Pošto se tim svode, pošto mi se, da ne kažem, opet sere, kad mi neko kaže kako se zove, a kao Ana, znaš, inače oni svi, znaš, jedva čekaju da izađu i da je zovu, da je kažu da si dobro, da je pita i onda to, ovaj... Taj deo mi je više popeo se na glavu. I onda si onim svojim izlaganjem... Ne u smislu da mi se ulošem, nego ne mogu da verujem šta mogu ljudi da izgovaraju. Ja nijednu vezu nisam komentarisao ovde. I mene sam otada to. Ja ako mogu da ti pohvalim nešto i da kažem da dobro, ili ako si mi drug, da kažem, e, Buraz, mislim da trebam spusti loptu, da ja to mislim. Okej, ali da ja sad objašnjam, ti si ovaka, ti si ovaka, ti ćeš ovo, ti si ono, ti si ovo, ovde ima... Mogu pričam dva dana o njihovim postupcima. Hvala ti, Zvezdane, moramo da se vratimo u studio. Dušice...